Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mašković. Kao što vidite, ja ispred sebe imam ovako obarenog i ohlađenog pirinča. Obarila sam dve šoljice ovako pune, znači, pirinča. Ne mora biti slana voda, u običnoj vodi. I pravit ću vam jedne fantastične uštipke od pirinča. Verujte, pravi su svetski hit. Kako ću ih pripremiti, ostanite samo na kanalu pa ćete vidjeti. Vrlo jednostavno, a jako, jako ukusno. U jednu veću posudu stavit ću odseđen pirinač od vode. Kao što rekao, stavit ćemo pirinač i onda u taj pirinač ću dodati dva cela jaja. I onda ćemo dodati začine. Začine dodajte po ukusu, jedino što moramo dodati to je pola prašak za pecivo. A ostalo dodajete po svom ukusu. Ja ću dodati bibera, prilike za jednu kašičicu. Dodat ću, pošto neću da seckam sitno crni luk, dodat ću ovako crni luk u prahu. Dodat ću miks povrća. Možete sitno narendati šargarepu, paškanac, celer, šta već imate. Dodat ću malo i praziluka. Znači, možete iskombinirati koje god želite povrće. Ako nemate ovako sušeno, pa da dodate, da ispržite i onda da dodate u pirinač. Dodat ću i jednu kašičicu karija u prahu. E sad, ovdje možete dodati svež peršun, ja ću dodati suvi peršun. Nakon što sam sve ove začine dodala, dodat ću jednu kašičicu mega začina i jednu ovako malu kašičicu, malo soli ću dodati. Šta trebamo dalje raditi? Dodat ću tu jedno do dve kašike brašna. I jednu do dve kašike griznog brašna ili griz. Nakon što sam dodala griz, uzet ću ovako jedno 100 do 150 grama kačkavalja, vlasinskog sira i na sitnijoj strani rendeta narendaću kačkavalj. Nakon što sam dodala kačkavalj, lepo rukom umesite i sjedinite sve ove sastojke, malte ne da dobijete smesu kao neko testo. Evo ovako, nakon što sam malte ne umesila testo od pirinča, začina i drugih dodataka, ostavit ću da odstoji jedno 15 minuta da prašak za pecivo malo se aktivira, a onda ću pripremiti ulje za prženje i evo punit ćemo ga pršićima kačkavalja, a možete i ovako prazno pržiti. Evo, stavite u jednu dublji neki tiganj ili neku posudu da se zagreje ulje. A ovdje ću sa strane uzeti malo ulja, malo nakvasite ruke i jednostavno uznete, znači, jedan komadić od ovog testa koje smo pripremili. Možete, znači, pržiti i bez dodatka kačkavalja, a možete i ovako, znači, napraviti jedne predivne uštipke.
Uključit ću da se zagreje. Evo, ako odlagaću u jedan tanjer, dok se ulje zagreje, a onda ćemo ih lagano pršiti. Evo ovako, ulje se već zagrejalo i lagano ću spustiti ovako i onda ćemo baciti da se prži. Smanjit ću malo temperaturu i lagano pržiti uštipke. Ovako, ispržene uštipke odlagat ću u jednu posudu obloženu papirom koji će upiti višak masnoće, znači na ubrus i onda redom. Stavit ćemo drugi da se prže. Evo ovako, vidite, uštipci su prženi. E sad moramo napraviti, u stvari lepo bi bilo da napravite jedan dressing za ovako nešto. Uzet ću jedno do dva kisela krastočića i na sitnijem delu rendeta, možete odmah u posudu, na rendeću, znači jedan do dva krastočića. Nakon što sam narendala dva krastočića, sitno, kisela, dodat ću malo belog vina. Evo ovako. Dodat ću malo ovog francuskog senfa, možete i običnog. I dodat ću majoneza. Sad ću to sjediniti i napravit ću jedan predivan dressing. Evo ovako, tu je dressing. Tu su predivni uštipci od pirinča. Probajte i verujte, nećete se pokajati jer su zaista ukusni. Mi smo već probali i pogledajte kako oni predivno izgledaju. Pogledajte, kačkavalj unutra, a možete i bez kačkavalja, kako god želite, bit će ekstra. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao, prijatelji!